Svojim rukama smo uradili vizire za zaštitu zdravstvenih radnika, naših prijatelja, kolega i saradnika koji su u prvoj liniji odbrane svih nas. U akciji Humanost na delu ukupno smo izradili preko 2000 vizira za gotovo 100 ustanova u Srbiji. Ideja i poruka nam je bila jednostavna, da pokažemo da smo tu i da smo uz naše lekare. Pokazalo se zaista da sa malo od svakog od nas zajedno možemo mnogo više. Jedino zajedno možemo pobediti. Za sve što smo radili, naši doktori i prijatelji su nam uzvratili i poslali uz tople reči jedno nama veliko hvala. Želimo da vas obavestimo da se humana akcija izrade vizira završava sa petkom 8. maja. Reči zahvalnosti ispunili su nam srce i dali veliku snagu i inspiraciju da nastavimo dalje.